Dobro jutro još jednom sa gradske pijace u Novom Pazaru. Mogu reći da ovde pijaca je tek počela sa radom, da se još uvek prodavci raspakuju, da je ovde velika ponuda i voća i povrća, ali i drugih, da kažem, stvari, kako garderobe, tako i određenih kuhinskih elemenata, kao i mašinskih određenih elemenata. Mi smo pored jedne tezge pored tezge gde se prodaje voće i povrće, i naš sagovornik danas je Demirović Safet, koji će nam reći kakve su cene i šta je sve u ponudi na ovoj tezgi. Sve što ima od povrća i voća je na ponudi. Šta se najviše kupuje? Pa ovo za Bajram, za naš praznik, kupuje se ne više voće, pomalo povrće, ali ne više voće. A kakve su cene? Koliko šta košta? Pa nektarina je 150, breskva 150, kruška 250, kajsija 250, šljiva od 250 do 300, zavisi kakav je kvalitet. A kakve su cene povrća? Paprika 300, paradajz 150, obični i 200 pink. A koliko se kupuje uopšte, kao što sam rekla, šta je najviše u potražnji i koliko se kupuje, šta kažu ljudi, je li skupo? Pa narodu je skupo, slabo se radi. Cene su pristupačne, neke nisu, ali sve u svemu pomalo se kupuje, 2 kila, da se ne baca toplo je vreme i da se ne bi bacalo. A odakle vam pristiže ova roba? Ovo nije vaša roba? Ne, roba stiže iz Srbije, iz Beograda, uvoz i tako. Hvala vam što ste govorili za Happy televiziju. Eto, čuli ste, poštovani gledalci, bio je to Demirović Safet. Trenutno se nalazimo, kao što sam rekla, na gradskoj pijaci u Novom Pazaru. Ovde je pijaca je tek počela sa radom, tako da se neka veća gužva očekuje u kasnijim satima. Toliko za ovo uključenje. Ana, kaži mi, ono što je mene zanimalo jeste da li postoji nešto neobičnije na Novopazarskoj pijaci u odnosu na neke druge pijace. Ja znam da tamo ima mnogo nekih specijaliteta i mnogo nekih stvari koje ne mogu ja da nađem, recimo, ovde ako dođem u Beograd na pijacu ili u Novi Sad ili gde god drugde. Novi Pazar ima specifične proizvode, da čujemo šta. Pa mislim da takvi proizvodi se više nalaze u određenim specijalizovanim radnjama nego što ih ima ovde na gradskoj pijaci. Iskreno ovde oko mene mogu videti dosta tezgi sa voćem, povrćem, rasadom, sa kuhinskim elementima. Imaju, da kažem, određeni kuhinski elementi koji su, da kažem, specifični, možda ih nema na nekim drugim mestima, ali to su uglavnom neke klasične stvari tipa džezve, ali jesu malo drugačijeg izgleda nego što su naše tradicionalne, da kažem, džezvice ili tiganji ili neko kuhinsko posuđe. Tako da, tako je, ima, da kažem, tih specifičnih stvari, ali ih više ima u nekim specijalizovanim radnjama. Lep utisak si nam prenela sa Novopazarske pijace. Mi ćemo se vidjeti još i družit ćemo se još u okviru jutarnjeg programa. Hvala ti puno na ovom uključenju i hvala ti što si to uputila i upoznala naše gledalce sa cenama na pijaci u Novom Pazaru.